Nešto ga. Ajde, Zorane, čekamo te. Nisam ništa pripremio, izvinite, Dragoljub me je pozvao, nekako se osjećam nesigurno u sebi. Prihvatamo mi siročiće, ništa pripremio. Evo nekako da recitujem, ali... Uvek je bio tako. Pokušat ću da pročitam ono što je spontano izašlo iz mene. Moguće da to bilo iz nesvesnog ima. Vidjet ćemo. Mada je na neki način ovo sad doživljeno kao da je neki drugi pisao, ali nemojte mi zameriti zbog toga. Ovdje uvijek se lepo smije. Oni i mi. Oni i mi. Tako se zove pesma. Zaboravim ko je napisao, ali sad ću da probam da je pročitam. Da sam ponovno naučio. Evo naučio. Imate, da? Ne. Znači ću se ovako i doveknem se. Oni što su umrli, stvarniji su od nas živih. Oni znaju ko su. I odakle su. Ništa ih ne deli od njih sami. Nemaju kožu, ni dugme da se zakopčaju u hladnom prisustvu. Imaju sve što im treba. Tamo gde su svoji. A mi ovde ne poznajemo nikog mrtvog. Mi smo uvek otuđeni. Sklopljeni u praznoj kutiji bez svetla. Gledali se, a nemamo vid. Slušalo se od rođenja nemi, kao zamoršići, sitni, uplašeni, gramzini u potrazi za večnim bežanjem od smrti, jasno odeljeni, nepokretni kao plen u njenoj paučini.